Сядь стіл писати. Нас. А? Нас, за тобою обладу. Pa će meni ti dalje ostati tako super drugari. Verovatno. Svaki dan nova škola, svaki dan nova borba. Zbog čega, zbog toga, što neću sve i odmah. Sitni su mi koraci, ali više se ne zaprećem. A može biti da je i pretvorno zatiši. Смешно ты. А. Тебе все смешно. Ебик. Мой Стеф. Ебик.